što mi se pevalo još jednom refren ove pesme, zato što je jedna od mojih najomiljenijih pesama. I volio bih malo da vam dočaram o čemu se ova pesma radi. Ok, znači radi se, divimo se Bogu kad gledam tvoja nebesa i divim se i slavim tebi i tako dalje. Volio bih na početku da vam predstavim koliko je Bog velik samo kad pogledamo njegovu reč. U kom smislu? Čuli ste argumente sigurno da je Biblija napisana u toku 1600 godina na tri kontinenta, na tri jezika, 40 autora, ipak od početka do kraja, sve je u savršenoj harmoniji, nema kontradiktornosti itd. Ja bih volao da vam iznesem nešto mnogo dublje, nešto mnogo zanimljivije i pažljivo slušajte zato što može da vam znači puno u vašem ličnom duhovnom životu, da se divite Bogu, a takođe kada predstavljate vjerodostojnost Biblije, drugim ljudima koji nemaju neko saznanje o Svetom pismu. Radi se o proročanstvima. Jeli, u Starom Zavetu imamo 300 proročanstava koje su se ispunile kroz Isusa Hrista. I dr. Stoners, Peter Stoners, tako se zove, odlučio da izračuna verovatnoću, znači koja je verovatnoća da se sva ta iz proročanstva ispune kroz jednu osobu. Ne sad za one koji ne znaju kako se to radi, ja bih zamolio Žareta da dođe ovde naprijed. Da nam pomogne u predstavljanju tog čina. U ovoj kesi imam 10 puta 5 dinara, znači 50 dinara. To nije nečiji dar. Ono što ću uraditi, obeležit ću jedan novčić. Ok, jedan novčić je obeležen Nixon, svi vidite, tako? Ne vidim. Vidi žar. Obojga celo crvenu. Malo više vidim. Pogotovo lupa. Sad vidim. Sad. Pogotovo ako uporedim, obično vidim. Eto. Ovo sam sad obeležio. I sad ćemo računati verovatnoću. Koja je verovatnoća da žar izvuče baš ovaj obeleženi novčić? Lepo, pomešamo. Ne neki zavoj, ali zaveži oči, zatvori oči. Zaveži oči. Nemo da žumuriš. I sad izvuci jedan očić. Izvuči taj što onda? E onda dobiješ šokoladu. E nije baksost. Nema veze. Ali u suštini, verovatnoća da žari izvuče obeleženi novčić je 1/10, znači jedna, znači u 10 slučajeva jedan slučaj će verovatno biti slučaj kada će vara žarati izvuče ovaj novčić. Da, taj nisi taj slučaj, ali nema veze. I ti da ti se spasio, hajde. Dakle, dr. Stoners je uzeo 600 studenta sa naučnog fakulteta da zajedno vrše ovo računanje i uzeo je 8 najosnovnijih proročanstava. Dakle, gde će se roditi, gde će da odraste, da će biti izdat, da će vaskrsnuti, da će umreti, da će ući u Jerusalim na magarcu i tako dalje. Znači, ta najosnovnija proročanstva. I dobio je sledeći broj, inače nas o propovedi Bogu poznanja, poznavati Bogu i biti mu poznat. Dobio ovaj broj, 1/10 na 17. Da, to je jedan slučaj u jedinica i ovde vidite 17 nula. To je verovatnoća da jedna osoba u toku 2000 godine ispuni 8 proročanstava. Isus je naravno ispunio svih 8. E sad, a zašto sam koristio novčić od 5 dinara u ilustraciji sa žaretom? Zato što ovo su brojevi koje mi ne možemo da pojmemo, ali možemo da ilustrujemo. Zamislite da imamo toliki broj novčića od 5 dinara. Svi problemi u životu bi bili rešeni. Ok, sad imamo taj broj. To je toliki broj da bi mogli da pokrijemo ceo Balkan u visini od 65 cm. Znači, ređamo i ovako, vertikalno i horizontalno. Ok, znači to je broj i to nije podatak koji sam skinuo s interneta, nego sam stvarno računao.
našao sam ideju, jeste na internetu, ali sam ovo proverio, da li ovo zaista tačno, jeste tačno. Izmerio sam koja je dužina i tako dalje, nije bitno. Dakle, možete pokrijeti ceo Balkan i sad zamislite da ja zovem Žareta i da mu zavežem oči i stavim ga na helikopter, a ja sam među vremena negde sakrio jednu novčanicu, obeleženu novčanicu, ne novčanicu, novčanicu 5 dinara. I on može da kaže pilotu kad god stani ovde sleti i on sleti i Žare izađe sa zavezanim očima i uzme jedan novčić i to je taj obeleženi novčić. E to je verovatnoća da neko ispuni 8 proročanstva u istoriji 2000 godina. E sad, dr. Stonec nije bio zadovoljen samo sa 8, on je rekao, ajmo malo dalje. Uzeo je 16 proročanstva. I opet satim su računali sa 600 studenta nauka. I došao je do sledećeg broja. 1/10^45. To je jedinica i 45.0. E sad, toliki broj novčića 5 dinara ne možemo da smestimo na zemlji. Treba nam nešto veće. A razdaljina između Sunca i Zemlje je 150.000 km. Zamislite jednu kuglu, ali ne praznu kuglu, nego gustu kuglu, znači od sredine do ivica imate novčića 5 dinara. Ta prečnik te kugle bi bila 9 milijarde km. Znači 60 puta je 60 puta veći od ove razdaljine između Sunca i Meseca. Ne Meseca, Zemlje, što počinje. E sad, uzmemo Žareta, zavežemo mu oči, stavimo ga na mlazni avion. Bilo bi mu potrebno 400 godina da napravi jedan krug oko te lopte i u bilo kom momentu može da kaže, evo ovde stanite. I on sleti i možda mora da kopa 4,5 milijarde kilometara, možda se taj obeleženi novčić nalazi na sredini. I on kopa i u jednom momentu ima osjećaj to i uzme jedan novčić i to je taj obeleženi koji sam ja njemu obeležio. To je verovatno da neko ispuni 16 proročanstva iz Starog Zaveta, a Isus ispuni svih 16 i mislim da to zaslužuje jedan veliki amin. Jeste. Bići je aplauz na kraju kad čuješ ovo, zato što dr. Stonec nije bio zadovoljan. Mislim, je zadovoljan, je fasciniran, a on je išao još dalje. On je rekao da uzmemo 48 proročanstva. I opet su satima računali, da li se spremni za ovo. Ovo je 90. 1/10^157. Novčići od 5 dinara su preveliki za ovaj broj, da demonstriramo taj broj. Da li znate koliki je jedan elektron? Elektron je toliko mali ako uzmemo ovu dužinu od prilike 2,5 cm i krenemo da ih ređemo redom. I kad smo ih poređali, onda krenemo da brojimo 1, 2, 3, 4, 5, 6 itd. i brojimo 250 elektrona u sekundi, bilo bi nam potrebno 19 miliona godina da dođemo od ove tačke do ove tačke. Ok, toliko su sitni elektroni. E sad zamislite jednu kuglu, koja se sastoji od elektrona. Znači, ovaj broj elektrona bi bilo potrebno da bi pokrili prečnik te kugle koje bi napravili od ovih elektrona bi bila 13,2 milijardi svetlosnih godina. Znači, to je najdalje tačka koju možemo videti u svemiru. Hubble teleskopom. To su ogromni, ogromni brojevi. E sad opet uzmemo Žare. Nemo, umorio sam više. Zavežemo mu oči. Ja sam među vremenom obeležio jedan elektron. Negde sakrivamo svemir, stavimo ga na raketu, kad nestane goriva, on izađe i pikne jedan elektron i to je taj elektron koji sam ja obeležio. To je verovatnoća da neko ispuni 48 proročanstva iz Starog Zaveta, Isus je ispunio ne samo 48, već svih 300 i to zaslužuje jedan aplauz. To je fenomenalno, hvala Bogu. Želao sam da podelim ovo sa vama, da bi pokazao veličinu, božansku veličinu i njegovu tačnost i njegovu preciznost. I ta osoba želi da ima odnos sa tobom. I to je za mene fenomenalno. Biblija kaže, a ovo je večni život, da upoznaju tebe, jedinog istinitog Boga i onoga koga si poslao, Isusa Hrista.
Zamislite moment stvaranja. Bog stvara i stvori šestog dana Adama i Evu. I zamislite taj prvi moment kada novostvorena bića imaju priliku da upoznaju svog stvoritelja. Ili pogotovo zamislite sedmi dan koji Bog blagoslovi posvetio kada su se, ja verujem da su se posebno družili tog dana, kada su oni imali priliku da upoznaju njihovog stvoritelja. Kad razmišljamo o tome, šta je naš najveći cilj u našem životu? Šta je taj najuzvišeniji cilj koji možemo postići u našem životu? Da sam ovom dobro stiku. Da upoznamo Boga. Ako ne poznajemo Boga, ne vredi niti pomoć drugima, niti samo spasenje, ne vredi ništa ukoliko mi ne poznajemo Boga. I ove sedmice dok sam se šetao na ulici, razmišljao sam tako o svom duhovnom životu i Bog mi je stavio nešto na srce da sam se davno molio za jednu specifičnu stvar. A uvek se molim da se Bože ima proslavi kroz moje odluke i tako dalje, ali nešto specifično sam davno izgovorio, a to je Bože, pomozi mi da imam jedan, da te poznajem, da imam jedan duboki, živi odnos sa tobom i da rastem u tome. To mi je Bog stavio na srce, davno si se molio za to. Isus je rekao, ovo je večni život da poznajem tebe. Jedino pravo Boga, Isusa Hrista koga si poslao. Šta je bolje u životu od radosti i uživanje i od svega ostalog, to je poznavanje Boga. Jeremija kaže, ovako kaže Gospod ko je mudar, neka se hvali svojom mudrošću, neka se ne hvali svojom mudrošću, ni jaki svojom snagom, ni bogati svojim bogatstvom, nego onaj ko se hvali, neka se hvali time da razume i poznaje mene, da sam ja Gospod koji pokazuje ljubav, pravdu i pravednost zemlji, jer one su mi mile. Šta je milo Gospodu ako ga razumemo i ako ga poznajemo? Ako ga čovjek poznaje. Također Bog kaže, jer pribrežnost mi je mila, a ne žrtve. I poznavanje Boga, a ne paljenice. Šta je Bogu toliko bitno? Šta je njemu bitnije? Da li vidite, sad ovo samo dva stiha. Sad imate jako puno stihova koji govore o tome da je poenta poznavanje Boga i da je to mnogo važnije nego bilo šta drugo. U suštini ono što Bog pokušava da kaže, želim prvo da me poznaješ, da to mi je bitnije nego bilo koja tvoja doktrina, nauka ili znanje o meni. I tu mora da se napravi ravnoteža, balans i prioriteti u životu. I ovih nekoliko rečenica su puno rekli i tu bih mogao možda da stanem i možda bi to bilo dobro za sve vas, ali ipak ćemo nastaviti da kopnemo malo dublje. Jedan autor piše, ono što u životu daje smisao jeste imati dovoljno veliki cilj, nešto što obuhvata naše misli i čemu se ubrzo potpuno prepuštamo. Taj cilj hrišćanin ima onako kako nijedan čovjek ne može da ima. Koji veći, uzvišeniji i potrebniji cilj može da postoji nego da upoznamo Boga. Kada govorimo o poznavanju Boga, često koristimo stručne izraze, ja sad to neću raditi, zato što su ti izrazi kao čekovi. Oni su beskorisni dok ih ne unovčimo. Tako nekako gledam i te stručne izraze ili kako treba ovako, onako, ili često puta mi na pouci kažemo pa treba tako, ok, da li je tako u praksi. Ako nije, to su samo čekovi koji su beskorisni. Živa jedan par, bračni par, bili su bogati. I jedan muž se razboleo. Bio na samrti i rekao je ženi, molim te, želim da nosim sa sobom u grob svo moje bogatstvo. Da li mi može dati to obećanje? Žena rekla, da, naravno, dajem ti to obećanje. Na njegovoj sahrani, on je napisala ček sa sumom novca koji on imao u banci i stavio u kovčeg. Da li je ispunio svoje obećanje? Jeste, ali ništa ne vredi. To su samo čekovi. Da li upoznati Boga posebno osjećanje? Da li osjećamo da triče u stomaku, da li osjećamo da lebdimo, da li čujemo neke glasove? Prema Bibliji, područje gde se lako možemo prevariti jeste da mislimo da poznajemo Boga, a u stvari uopšte ne poznajemo. Kad pogledate šta govori Bog o crkvama u otkrivenju, šta govori Laodikeji, ti si go, ne vidiš da si go, a jesi.
Misliš da je sve ok, u stvari ništa nije ok. Šta kaže Sardu? Ti imaš reputaciju. Ljudi misle dobro o tebi, ali ja znam realnost. Moramo da se suočimo sa sobom. I verujemo da su svi iskreni hrišćani koji imaju iskrene namere i sposobni smo da objasnimo suštine evanđelja i da namirišemo iz daleka neku čudnu nauku, jeli? Ali ako nas neko pita kako mogu upoznati Boga, šta bismo odgovorili? Možda ćemo dobro znati da kažemo određene formule, ili da možeš upoznati Boga posredstvom Isusa Hrista, prihvatanje njegove žrtve, putem Svetog Duha, čitanje njegove reči i primjene njegove reči u ličnom životu, preko molitve i tako dalje. Ali kad ta osoba pita, ok, šta to predstavlja u tvom životu? Kako to funkcioniš u tvom životu? Da li bismo imali, da kažemo, duboke stvari u našim iskustvima koje smo doživjeli sa Bogom u našem svakodnevnom hodu sa njim? Ako bi pitao da li si doživio slobodu duha zbog toga što poznaješ Boga? Da li si doživio slobodu u Hristu zbog toga što poznaješ Boga? I možda ta sloboda je manjkava kod nas. Možda ta sloboda bolje funkcioniše u nekim drugim hrišćanskim sredinama gde je istina evanđelja ili određene doktrine manje jasna ili su manje poznate. Jedan autor koji je ovo uočio kaže, može se ovde nalazi dokaz da će posljednji biti prvi, a prvi posljednji. I zaslušajte ovu rečenicu što kaže, malo i lično poznanstvo sa Bogom je vrednije od velikog znanja o njemu. Ponovit ću, malo i lično poznanstvo sa Bogom je vrednije od velikog znanja o njemu. Da li to znači da mi kao jednim delom teolozi i dobro ukorenjeni vernici treba da se odreknemo svog znanja koje smo stekli do sada? Ne znači to, ali samim tim što nam je povereno veliko znanje o Bogu, imamo veću odgovornost pred njim. Bitnije je poznavati Boga, to je suština svega, nego znati puno o njemu. Moguće je da znamo dosta o Bogu, a da ipak nemamo pravo poznanstvo s njim. Možda ovo često ne uviđamo i mi smo veoma zainteresovani za teologiju, nalazimo se na teološkom fakultetu, kako ne bi bili. U 17. veku svako ko je hteo da bude gospodin i se bavio teologijom kao iz hobija. Zato sam ja tako lepo učen kao gospodin jer se bavim teologijom. Čitamo teološku literaturu, apologetiku, proučavamo hrišćansku istoriju, učimo da se snalazimo u Svetom pismu za neke ispite, naučimo i stotine stihova, bar po nekom idealu, tako bi trebalo. Kad odemo u svoje domove, vernici, prijatelji nas uglavnom podržavaju, pitaju nas za naše mišljenja, šta vi mislite o tome, zamole za da držimo propovedi, pouku, da vodimo malu grupu i tako dalje. I kad vidimo da se ljudi ohrabre, to nas motiviše da istražujemo dalje, da se bavimo još dublje teologijom. Iskreno, ja sam se odlučio za ovu temu diplomskog rada koju trenutno pišem, zato što sam video koliko se jedna osoba oduševila kada joj je postala kristalno jasna istina o stanju mrtvih. I onda sam video koliko je se omladinska grupa u Novom Sadu oduševila ovom tematikom i to me je navelo, ok, znači vredi se baviti sa ovim, vredi se boriti se za ovo. I sva ta istraživanja, znanje, sva ta istraživanja sam počeo da radim u životu uglavnom zato što sam video pitanje drugih ljudi i shvatio sam da nije baš ni meni toliko jasno i uvek sam bio pokrenut zbog toga, ali sva ta istraživanja, znanje, sposobnost da jasno razmišljam i govorim o hrišćanskim temama nisu ekvivalentne sa poznavanjem Boga. Jer može se desiti vremenom da shvatimo da mi uopšte da poznajemo Boga. Čak sam imao iskušenje u određenim momentima kad sam planirao da provodim vreme sa Bogom, lično On i ja, pa da istražujem neku tamo doktrinu, neku tematiku, neku nauku i tako dalje, ali ništa nije toliko vredno koliko duboko poznanstvo sa Bogom, a ne samo znanje o njemu.
Moguće da znamo mnogo o pobožnosti, ali ipak ne poznajemo Boga. Čitamo mnogo knjiga, čujemo puno propovedi, kako da se molimo, kako da svedočimo, kako da čitamo Bibliju, kako živeti slobodno u duhu, u suštini kako biti hrišćanin. Čitamo iskustva drugih hrišćana, kakav odnos to imaju sa Bogom. I preko toga možemo puno naučiti o hrišćanskom ponašanju. I nije pitanje da li smo dobri teolozi ili uravnoteženi hrišćani, nije pitanje da li možemo jednostavno i sa sigurnošću da kažemo ja sam upoznao Boga ili ja sam upoznao Boga. Ali ne zato što se to očekuje od nas, kao teolozi, vjernici, određene crkve, denominacije, nego zato što je to nesumnjiva činjenica. Poznavati Boga je očigledno složeniji od poznavanja čovjeka. Jedno ljudsko biće, živo biće, ne možete poznavati ukoliko ne poznajete njegovu prošlost i način koji, na koji se to biće ponaša u određenim momentima. Osoba koja kaže poznajem ovog konja, i to mislim na životinu, ne na osobu, ne kaže video sam ranije tog konja, nego kaže ja sam imao iskustva sa tim konjem u prošlosti, tačno znam kako se ponaša, u svakoj situaciji mogu da vas naučim kako da se opodite konjem. Ako je reč o ljudima, stvar je komplikovanija i kažu da je dovoljno nekoliko dana da biste se dobro upoznali sa konjem, probajte na hipodromu, ali će proći meseci i godine od kako boravimo u prisutnosti jedne osobe, a da na kraju, nažalost, neki kažu ja uopšte ne poznam tu osobu. Tu može biti mnogo faktora, ali jedna činjenica je sigurna. Očigledno nije bilo dovoljno ulaganja u odnos, u izgrađivanje odnosa sa tom osobom. Kad upoznajemo osobu, naše je da poklonimo pažnju i zainteresovanost da otvorimo naše srce sa naše strane. Druga osoba odlučuje da li želi da stupi u odnos sa nama. Šta je sa popularnim ličnostima? Mi bi žarko želeli da ih upoznamo. Svi bi želeli da budemo prijatelji sa nekim omiljenim pevačem, pevačicom. Ali ako se ta, na primjer, dođe do toga da upoznamo tu osobu i ta osoba se zadrži na nivou formalnog ponašanja, mi bi bili verovatno razočarani zato što smo žarko želeli da budemo bliski njima, kako bi bilo cool da mi je Bill Gates dobar prijatelj, na primjer. Ja bi bio srećan da kad bi on krenuo da mi se otvara, da mi se poverava, osjetit ću se privilegovan. Ko bi volao da ima dobro prijatelje poznatih ličnosti? Ja baš me interesuje ko bi volao da ima. O, dobro, 1, 2, 3, 4. Super, ko? Samo recite jedan primjer, još da? Novak Djokić. No. Dobro, još jedan primjer. Ljudi, mislim, koji ste se javili, a nije sramota. Možda biste volili Belu da upoznate. A Bog, koji je svemoćan, koji je na vrhu vrhova, prema njemu često nemamo taj doživlje, da bi nam bila neka privilegija, da mi budemo u odnosu i u ličnom prijateljstvu, poznanstvu sa njim. Nismo toliko zainteresovani da održavamo to prijateljstvo u znanom danu. Postoji jedan poziv za nas koji smo već duže hrišćani i možda ta žar koja je bila u nama je oslabljena. Jakov kaže, približite se Bogu, pa će se i on približiti vama. Ok, svakako je tu Bog taj koji poziva, ali ne možemo bez nekog saznanja o Bogu približiti se njemu. Ali, postoji nešto što je naša inicijativa, što će učiniti da osoba koja je stvorila ceo univerzum i svaku zvezu zna po imenu i videli ste njegovu veličinu na početku koju sam vam opisao, želi da stupi u odnos sa vama. Ali vaša inicijativa je prva. Kome što je Bill Gates i Madonna i ostali, Jakov kaže da se ti ta osoba koja određuje tu dubinu odnosa sa Bogom. Nivo poznanstva. Bog neće da ti se više približe nego što mu ti dozvoliš. Dakle, mi smo oni koji određujemo da želimo da mu budemo bliski, a ne Bog. Jako kažemo, imamo Bože, Bog odmah reaguje.
malo pre smo rekli da kad bi Srevo poznatu ličnost bilo bi razočarani da ne pokazuje posebno zainteresovano zastupanje u odnos sa nama. Znate li šta je za mene fascinantno? Što je Bog toliko oduševljen da stupi u odnos sa nama. Mnogo oduševljeniji od nas, odakle to znamo? Gledajte ovaj stih. Ili možda mislite da pismo uzalud kaže da Bog ljubomorno čezne za duhom koji je nastanio u nama. On čezne za tobom, da li to shvatamo? Čezne za duboko prijateljstvom sa tobom, za odnosom sa tobom. Da te poznaje da budeš njegov najbolji prijatelj. Zašto toliko od nas često ne uživamo u tom dubokom poznanstvu sa njim? Biblija također kaže da Boga možemo poznati jedino putem Isusa Hrista. Ili poznati su stihovi koje je video mene, video i oca, ili niko ne dolazi k ocu, sem kroz mene. I zato je važno poznavanje Hrista. Kada Novi Zavet govori o Hristovoj žrtvi, među ostalima govori o tome da je Bog sa time omogućio prijateljstvo između tebe i Boga. Jedina razlika danas je to što Isus nije telesno prisutan, već je duhovno prisutan kroz svog Svetog Duha. I što nam danas ne govori nove i sveže stvari, sveže reči, nego govori preko savesti Svetog Duha, preko Svetog Pisma, na osnovu ono što je već otkriveno u Bibliji. Poznavati Hrista znači hodati sa njim kao što su učenici hodali sa njim u ovom duhovnom smislu koji smo malo preopisali. Isus kaže, moje ovce slušaju moj glas i ja ih poznajem. I oni idu za mnom, ja im dajem večni život i one neće propasti do veka, niti će ih ko ugrabiti iz moje ruke. Isusov glas se može čuti ako prihvatimo njegove tvrdnje. Pouzdamo se u njegove obećanja i prihvatimo njegov poziv, odazovemo se na njegov poziv. Onda ćemo ga upoznati kao pastira. Upoznati Isusa znači primiti spasenje. Prihvatanje Isusa znači primiti spasenje. I sad je nekoliko zaključaka. Bogopoznanje je stvar ličnog odnosa, bogopoznanje je stvar ličnog angažovanja, bogopoznanje je stvar milosti i ljubavi Bože. Ovo ćemo malo objasniti. Bogopoznanje je stvar ličnog odnosa. Bogopoznanje se sastoji od našeg ophođenja prema Bogu na osnovu onoga kako se on nama otkriva i njegovog ophođenja prema nama. Znanje njemu je neophodan preduslov da bi mogli da ustupimo u odnos sa njim, da bi mogli da ga poznajemo. I sam Pavle kaže u Rimljanima 10.14 kako će verovati ono bez koga nisu čuli. Međutim, naše široko poznavanje činjenica o njemu nije mera našeg poznavanja njega samo. Moguće je da su sve vaše teološke pretpostavke tačne, ali ipak u svom srcu niste okusili šta znači biti u poznanstvu sa njim, u pravom odnosu sa njim. I najobičniji čitalac Biblije, ako je pun Svetog Duha, mnogo više poznaje Boga nego od onog koji je pun znanja o njemu i zadovoljava se sa time, a eventualno nekad stupi odnos sa njim. Bogopoznanje je stvar ličnog angažovanja putem misli, volje i osjećanja. Da bismo uspjeli da upoznamo drugu osobu, potrebno je da doživimo druženje sa tom osobom. Da se posvetimo njenim interesovanjima, da budemo spremni da se poistovetimo sa njenim težnjama. Ne možemo da saznamo Božje tajne želje i težnje sve dok ne provodimo vreme sa njim. I sad tu ima zaljubljenih parova na fakultetu, koliko ja znam i vidim. Da mislite jedan takav odnos, kada se vi emotivno otvarate, kada pokušavate da se poistovetite sa tuđim željama i čežnjama i stavovima, upoznajete tu drugu osobu, na isti način nekako zamišljam te emocije prema Bogu, tu ljubav prema Bogu, da ja jedva čekam da vidim tu osobu iznova i iznova, jedva čekam da sretnem tu osobu, ponovo da budem sa tom osobom. I ja znam da se svi bi okusili tako jedno prijateljstvo. I sad ne govorim ovo zbog toga što su svi na površnom putu, ne. Ali je tako lako izgubiti onaj nit. Tako je lako ući u neki ritam zbog svih ovih obaveza oko nas. Da zaboravimo kako je živjeti jedno pravo poznanstvo sa njim. Lako je izgubiti oduševljenje prema Bogu. Rezultat toga je
da nema svjedočanstava, nema iskustva, mrtva crkva. I na kraju krajeva, ako planiramo da vodimo crkve jednog dana, kako možemo voditi crkve ako nismo prijatelji Božji? Ako ne provodimo za njim vreme svaki dan. I zato govorimo o ovoj temi, da tražimo da ga poznajemo. Ova tema meni puno značila ove sedmice i verujem da će i vama značiti. Ne smemo izgubiti iz vida činjenicu da bogopoznanje je emocionalni odnos, isto toliko koliko i intelektualni i vojni. I zaista nema dubokog odnosa između dvoje ljudi ako nema svih ovih elementa. Bogopoznanje je stvar milosti, Bog je omogućio direktni odnos sa njim zbog njegove ljubavi. Mi toga nismo dostojni, niti smo to zaslužili, nego zbog njegove milosti i ljubavi, zbog toga što je on poslao Isusa Hrista, da bi pomirio ovaj svijet sa sobom, da bi uspostavio direktan kontakt između sveta i neba, i da je tu jedini posrednik Isus Hristos, to je učinio iz ljubavi i milosti. Jer kaj je ono što je najvažnije, najvažnije nije činjenica da ga ja poznajem, već druga činjenica koja je temelj ove prve, da on mene poznaje. Šta Isus govori u Mateju na kraju, jer kad razvoji narod? Jednoj grupi kaže, ja vas poznajem i idete sa mnom na večni život. Drugi grupi kaže, ja vas uopće ne poznajem. Ja vas nikad nisam poznavao. On vidi sve loše i negativno, vidi bukvalno sve loše u mom životu. Mnogo više nego vi, mnogo više nego ja sam. Ali opet kaže, ja želim da uđem u dubok odnos sa tobom. Želim da budem tvoj prijatelj, želim da se mi poznajemo. I to je za mene fenomenalno. I to mi daje razloga za slabljenje, to mi daje razloga da volim Boga, zato što je to spremno učiniti za mene. Da izbog nekog neshvatljivog razloga želi da bude sa mnom prijatelj. Da on bude moj prijatelj, da ja budem njegov prijatelj. Dao je svog sina da umre za mene, samo da bi to postigao. I sad ako niste ništa zapamtili od ove teme, volio bih da jednu stvar zapamtite. Ovo je jedan kamp. I ovaj kamp predstavlja naše znanje o Bogu, koje je mrtvo. Samo po sebi. Zato što ako ja želim da izgradim neki put, neki odnos između sebe i Boga, neće baš postići zato što ovo stalno pada. Ali, ako ja kažem, Bože, želim da te znam, želim da te poznajem, svo to znanje koje imam prelazi u primjenu, u praktičnu primjenu iz ljubavi i onda se dešava sljedeća stvar, da u jednom momentu ja uspijem da izgradim most između sebe i Boga. A to može da se izgubi. To može da se izgubi i u jednom momentu samo sve da spadne. Ako ništa niste zapamtili, zapamtite ovo. Znanje, saznanje, samo po sebi mrtvo. Ako je ispunjeno dubokim poznavanjem Isusa Hrista, našeg spasitelja, dubokim poznavanjem Boga, to je prava stvar. Amin. Amin.